Nekaj smo bili se njih broja. Što je nato ne bro? Ja bro me lodi na nešto. Ja ti me lodi, ali nema. Nema ništa, ne? Bet ga od može ti što boros? Ne, će šip šok. Da. Šip ti smo visi na igrao. Jesi ne? Jesi ne? Lijepo? Ba.
padaryti į tokį labai svarbų poziciją.